program ima praktično dva dela ozbiljni i onaj koji prilazi publici sa nekim emocijama iz muzika koje su rađene za filmove, prateći sadržaje samih filmova, a i muzika sama za sebe bez sadržaja koja film nudi može da opstane, tako sam ja izabrao. Imam nekih desetak numera, ja svirao sam to već i na Kolarcu sa simfonijskim orkestrom, što je naravno bogatija varijanta kad čitav orkestar stoji za vas. Tako da su ove tri filmske numere, ja volim da ih sviram jako, pre svega u odnosu na Baha ili na Vitalija ili na neke druge kompozitore. To je jedna emocija koju retko delim s publikom, odnosno retko sam delio s publikom do pre recimo 4-5 godina. Nikad nisam svirao stvari koje nisu u toj meri ozbiljne kao sav onaj program koji sam stavljao na repertoar Beethoven, Brahms, Mozart, Čajkovski i masa drugih kompozitora. A onda sam čuo snimak Itzhaka Perlmana, orkestraciju je radio John Williams i tu ima puno tih filmskih numera, nekih dvadesetak, od kojih sam ja izabrao 10, nisam imao note, jer te note nisu u prodaju uopšte. Pa sam zamolio jednog momka da to, slušajući CD, skine ono što se preko ušio slušajući. I on je napravio ovaj aranžman za klavir, jedan drugi je napravio aranžman za orkestar. Pošto imate veliku scenu, možda jednog dana dođem sa orkestrom ovde, pa to odsviram sve u bogatijem izdanju. Tako da to što ste vi rekli, ova muzika nalazi ili predaje se publici, ako ja to uspem da uradim, onda već sam istestirao te numere, znam da to ne moram čak ni da sviram sjajno, a ljudima se dopada. Ali naravno nije mi to cilj. I jako su violinistički pisane, tako da je taj tekst zahvalan za sviranje. Ako osjećate tu emociju ili ako imate onoliko godina koliko ja imam, onda je to sve lako. Na ovoj turneji sve je bilo prepuno, sem ove vaše sale. Ali, mislim, ja ne bih došao na sobstveni koncert po ovom vremenu, jer sam putovao, ako mene sve mračno, sivo i crno, i mislim, kako ću da sviram, a uopšte nisam imao, ništa me nije vuklo da sviram, čuda neki dan, bar za mene, ali znao sam kad stanem na scenu i kad vidim publiku da se onda sve to promeni i organizam počne da reaguje, zbog čega sam već i došao, tako da, nisam bio previše pogođen atmosferskim prilikama, sivilom, i ovaj put mi se nije baš dopao. Ja ne znam da li ima bolji put Beograda, to ćete mi reći posle, nema. Čeka me ista priča unazad, da. Dobro, nama ste bar uvijek što ne reći. E, pa drago mi je, da. Pa jesam, publika je, nisam na vreme zatražio da se i sala osvetli, da imam neki kontakt, ako gledam u mrak i ne znam uopšte ni ko je tamo, ni da li ima blaženi izraz lica dok sviram, ništa od toga, nisam znao, tako sam svirao u mraku, a znao sam da u tom mraku ima ljudi. Spomenući jedan od koncerata na ovoj turneji, pre dva dana sam svirao u Subotici, tamo je otvorena nova sala, odnosno renovirana je sinagoga, i ako i kad imate priliku da vidite taj prostor, to je toliko nešto nevjerovatno za naš teren, da sam ja, bilo je 1000 ljudi, i to je, mislim, svi smo bili u čudu, ja od samog lepote te prostora, organizator od broja ljudi, jer su ljudi željni, i sam prostor vas poziva nekad, ne samo umetnici, nego kad se sve to zajedno uklopi, kad dobijete zvuk na instrumentu koji vam omogućava ta akustika, bio sam potpuno, mislim da više ne moram ni da sviram na ovoj turneji, ali naravno čekaj, ovo je sad sledeći koncert, znači posle Subotice, ali to je bio doživljaj kakav ja poslednjih godina ni u Beogradu, ni u Srbiji, nigde nisam doživeo. Tako da, eto, topla preporuka za sinagogu. I kažu da je to u Evropi možda najveća sinagoga, a u svakom slučaju najlepša.